Zdravo svima, dobrodošli u novi Logmas. Danas sa mnom snima moja Ina, a ovo što se nalazi ispred nje je gomila knjiga koju ona nedavno pročitala. Ja nemam predstavu šta se radi u kojoj knjizi jer ih nisam čitala, sve samostalno pročitala, tako da Ina, ti ćeš da ovdje vodiš glavnu reč i da nam kažeš, ne znam, kako se koja knjiga zove, šta biš mogla da nam kažeš, kad si je pročitala, šta ti se najviše svidjelo i ako ti se nešto nije svidjelo, šta ti se nije svidjelo. Da li bi preporučila knjige, koju bi preporučila kome, sprem afiniteta, eto, ukratko. Može? Da. Ajde, predstavi se i kreni. Ja sam Ina Ljubisavljević, a... To je tvoja prva knjiga koju ćeš nam predstaviti. Da. I zove se? Mirabel krši pravila. I baš mi se svidjelo zato što... Znači nam kažeš ko je Mirabel? Mirabel je u stvari... I rođak od Isidore Moon. A ko je Isidora Moon? Isidora Moon je vampir vila devojčica. Aha, ti si u stvari prvo čitala Isidoru Moon? Da. Dobro, znači sad idemo unazad. Važi, može. Da. Kaži mi, znači krši pravilo Mirabel. Dobro. Da. Čemu se radi tu? Jako mi se svidjela ova knjiga. Baš zato što kad je pravila čarobne napitke, stavila je pogrešnu božicu i napravila napitak za beskonačno duge kose. Na kraju je rešila sve probleme, bilo je divno. Dobro, a ova sprema nove nestašluke, isto Mirabel, čuvat ću ti ja te koje da? Si završila. Sprema nove nestašluke, šta je tu bilo interesantno? Njoj je tu tata rekao da ne napravi nikakav nestašluk, kad je napravila najveći nestašluk do sad. Koji? Hoćeš da nam otkriješ? Ili pa... moramo da čitamo knjigu? Ne. Ne? Dobro. Jel bi ti preporučila ove dvije knjige? Naravno, nego šta, uživali bi ste ih sami. Dobro, kome bi preporučila? Deci od 3 godine, 5, 7, 9... Ja bi preporučila... Ovo, deci od, recimo, 6 do 9 godina. Dobro. I dečaci i devojčice bi volili da čitaju, jel? Samo devojčice. Samo devojčice. Misliš da dečacima to nije interesantno? Ne bi im bile interesantne veštice i vile. Dobro. Možda nekom bi, ali ako ti kažeš da ne bi, hoćemo dalje. Da. Idemo na Isidoru Moon. Dobro. Ovo je knjiga Isidora Moon. Ali u njoj nije priča, ovo je najposebnija knjiga, zato što se u njoj nalaze... Ta-da! Ovako pokažeš. Ja ću približiti priče. Uputstva. Dobro. Se naprave razne stvari. Aha, kao tutorial, kaže svetleći niz, naduvajte nekoliko balona, probušite balone, uklonite ih, natopite konac u smeši vode i lepka. Aha, ali ti to nisi ništa pravila? Nažalost, ništa, ali sam zagledala tu knjigu. Vidiš, ovdje imaju čarobni napici. Kave za slepog miša. Ako vam treba kave za slepog miša, evo ima tutorial kako da se napravi magična ogrlica od gline. To bi mogla da praviš. To bi mogla da napraviš, imamo glinu. E, ima ovdje stvari koje mogu da se primenje čak i ako niste veštice. Dobro, hoćemo dalje? Da. Čuvam ja ove. Ova je knjiga Isidora Moon ide u Luna Park. U stvari, ovo je prva knjiga koju sam ja samostalno pročitala. Koliko si imala godina da se sećaš? Pa 6-7. Nisam još ni napunila 7, nepunih 7. To je bila knjiga koju je Ina pročitala i nakon toga je počela bukvalno da guta knjige. Pre toga, ona je znala slova sa godinu i po dana. Ja sam iskreno mislila da će ona sa nekih 3 godine početi da čita, barem da pokušava da čita. Sa 5 sam ja već pokušavala da je privolim, kupovala joj politikin zabavnik, fazoni fore, prvi, drugi deo, tako neke kratke priče koje sam pretpostavljala da će biti interesantne i zabavne da čita, međutim nju to ništa nije zanimalo, nikakvo čitanje, apsolutno ništa od toga, dok nismo otkrili Isidoru Moon, tako da ako imate devojčicu, opet kažem, pretpostavljam da će ovo pre biti interesantno devojčicama nego dečacima. Ako imate devojčicu koja bi mogla da počne da čita, a nije baš oduševljena nekom posebnom knjigom, dajte joj neku od Isidora Moon. Moj predlog je da to bude prva, kako se zove, ona kreće u školu, da? Da.
to je nekako, to je nekako knjiga koja je jedina izdvojena kao prvi deo. Gledaj sad kad bude na kraju. A? Će biti posljednja? Jeste, posljednja je na dnu. Ona je jedina za koju znam da je nekako kao prvi deo, ove ostale se ne nadovezuju, tako. Svaka je za sebe. Dobro. Če mi kaže šta se nalazi u ovoj kreći u školu? Šta je najinteresantnije iz te knjige? Zato što nije mogla da odabere u koju će školu da ide. Da li će u školu za vampire, u školu za vila, zato što je ona pola vila, pola vampir. I šta je odlučila na kraju? Na kraju je krenula u normalnu ljudsku školu, što je najčudnije. Dobro, a ovdje u Luna Parku šta je radila? To nam nisi rekao. Pravo, ovdje je u stvari sa Mirabel isto. Aha. I sa Mirabelinim bratom. Ovo je knjiga i Isidora Mum upada u nevolju, gde na dan kućnih ljubimaca u školu, umjesto svog ljubimca ružičastog zeca, koji je bio igračka, a njena mama koja je vila, ga je magijom oživela, umjesto njega povela je zmaja koja je sa Mirabel napravila i napravila je veliki haos i upala je u veliku nevolju. Hvala, oduševila si me kako si ovo ispričala. Ovo je knjiga Isidora Mum slavi rođendan sa Mirabelinim bratom, koje je polučarobnjak, poluvilenjak. I? I pravio je razne magične trikove, bio maskembal, svašta, predivna knjiga. Dobro, sljedeća. Ova je knjiga i Isidora Mum ide na letovanje, gde je upoznala sirenu Marinu. Dobro. U moru je srela ili kako? Na plaži? Da. Tako. Dobro. Što je... Ne znam ni kako se ona u stvari našla. Ona je na nagradnom takmičenju u stvari osvojila letovanje za cijelu porodicu. Mhm. Ona i Sirena Marina su pronašle malu kornjaču u nevolji. Dobro, šta se desilo s kornjačom u nevolji? Onda je Sirena Marina dala magičnu ogrlicu, u stvari narukvicu, Isidori. I zaronile su zajedno u more da spase tu kornjaču. I družile se sa kraljicom Delfinom, sve, bukvalno predivna knjiga. Dobro. Ovo je Isidora Mum ide na vampirski bal. Također lijepa knjiga. Čekaj, prvo ćemo ovo na kampovanje, pošto je ona jako, jako slična kao i na letovanje. Dobro. Ona je ovdje u stvari upoznala Marinu, sirenu. Aha. Dobro, na kampovanju? Da. Dobro, a otkud su se onda srele na letovanju? Da. Zato što su išli na isto mjesto. To. Aha, dobro. Znači prvo je bilo kampovanje. Znači ako čitate knjige, prvo pročitajte kampovanje, pa onda letovanje. Da. Dobro, ipak ima neki radosled. Dobro. Pa onda vampirski bal. Da. To mi se jako svidjelo zato što ona je htjela da nastupi balet, ali je nastupila pred 200 vampira i mislila je da bi balet bio šašlj, pa je htjela da nastupi tašku pranja zuba. Dobro. I shvatila je da to ne želi i pred sam nastup upoznala je devojčicu Armintu koja je polu vampira, polu čovjek. I šta je onda bilo? Onda su zajedno uvežbavale vampirsku tačku i predivno su nastupile. Na kraju su nastupale? Da. A ovdje na baletu? Ja prvo trenirala balet. Igrao... Da. To je igrao njen mali zeka, ružičasti zec, kao što sam već spomenula. Umjesto belog zeca u priči koja se glumila baletski, Alisa u zemlji čuda. Aha, i on je glumio. Aha, ali Isidora nije. I kaže, nadam se da ću jednog dana... A to se desilo ovdje? Da. Znači, i ova knjiga bi trebalo se pročita pre ove. Da, zato što sam ja obrnula gomilu. Aha, dobro. Ovo je knjiga Isidora Mum izvodi zimske čarolije i kad je došla zima,
posle tu je došla njena tetka, koja je Snežna bila. Dobro. A njena mama je Letnja bila, tako da su one sestre. I ona je napravila magični sneg i celu baštu poslala i Isidora je izašla da se igra i napravila je Sneška Belića, a njen ljubimac, ružičasti zec, napravio je Snežnog zeca i onda su se nekom magijom oni oživili. I da se njen drugar i njegov zeka ne bi istopili, ona ih je vodila čak na severni pol u ledenim sankama. Predivna je knjiga. Hvala. Ovo je knjiga Isidora Moon ide na spavanac kod drugarice iz škole, naravno. I tu kad je došla na spavanac... Šta se desilo? Njena drugarica i ona su pravile tortu za školsku izložbu sa magijom na 5 spratova. Voćni, čokoladni. Sve? Da. Dobro, sljedeća. Meni je to sve. I njen zeka je našao njen plišanog majmunčića od Isidorine drugarice. I onda ga je Isidora oživela magičnim štapićem, pa je i njen ljubimac dobio drugara. A ona se igrala sa drugaricom i otišli su sutra u školu zajedno na izložbu. Predivna knjiga. Dobro, hvala. Ovo je knjiga Isidora Moon ide na ekskurziju u kojoj je išla sa školom na ekskurziju u muzej Zamah i tamo je srela duha. A njen tata je na posljedku rekao, ovako, baš mi je trebao kućni duh. Kao kućni ljubimac? Da. Može? I hvala, on je živeo od tada na Isidorinom tavanu. Ja sam izbrala 14 knjiga, da sam ti pročitala od Isidore Moon i o Mirabel. I moram da ti kažem jednu informaciju, a to je da je izašla nova knjiga. Da! Mirabel. Hoćeš da je kupim? Da, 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 da! A ti kaže da si već kupila? Da! Ajde, završimo. Ispričaj nam još o te tri knjige. Ovo su dve knjige, Akademija jednoroga. Ovde su Scarlet i Plamena. U svakoj knjizi se radi o jednoj devojci i jednom jednorogu. Jesu to delovi ili su svaka za sebe knjiga? Pa svaka je za sebe. Dobro. Stvar, to je sve i one su pisane na ćirilici, je li tako? Da. Jesu. Dobro. Za koje su one uzraste? Od prilike? Pa, ja bih preporučila od tako 7 do 9 godina. Dobro. Čemu se radi? U knjizi Scarlet i Plamena voda iz magičnog jezera se zaledila i morali su nešto da preduzmu. Osputovali su čak na ledene glečere. Jurio ih je sa bljozubi polarni medved. I na kraju su uspjele da dođu do dijamanta i kad su ga ubacile u magično jezero, sve se odledilo, ali su ih nastavnice grdile, ali su im prvo dale nagradu da večeraju napolju na pikniku. Hvala, divno si ovo. Ispričala, meni se sad čitava knjiga. Ne znaš. Pa može da pročitaš. Ovo je knjiga Ava i Zvezdana. Dobro. Koje su prvo otišli da traže neku šetnju. To su drugi likovi, ali su isto jednorog i... Da. Dete koje jaše, devojčica. Da, su i tu spominju kao drugarice. Aha, prepliču se, ali se radi ova o njima. Okej, shvatila sam. I tu su
spasavali tu u toj šetnji pauka, a posle kad je nestalo bobičastog voća koje je jednorozima neophodno, otišli su u šetnju da ga traže i one su ga tražile na sasvim neočekivanom mestu, istoku. I našli su gomile bobičastog voća, doneli ga i isto se završila kao starnici plamena. Jasno. Jako su lepe. Postoji još neki deo od njih? Pa postoji Sofija i Duka koji su izgubile. Da, to je tebi baka kupila letos. I nije kupila baka tu knjigu, a Ina je krenula u parkić i ponela knjigu da čita i onda je ostavila na klupici. I kad smo se vratili posle par sati, knjige više nije bilo, tako da smo nekog usrećili, neko čita tu knjigu, a mi ćemo vjerojatno kupiti ponovo. Pa ćeš pročitati do kraja. Ok, ostala nam je još jedna knjiga. Ona se zove Dnevnik jedne skoro pa tinejdžerke. Da, na latinici. E, da, ona je na latinici. Preporučujem isto kao i ovo, 8 do 12 godina. Ona je na latinici, jedna od knjiga koje sam ja kupila Ini. Imaš još nekoliko koje su na latinici. Da bi malo vežbala latinicu, jer je sada drugi razred i sada uče latinicu, tako da je super što je počela da čita na latinici, barem ja tako mislim. A buntovnicu nisi dodala u ove. Buntovnice? Da. Nisi dodala? Nisam skroz pročitala. Aha, dobro. Znači, ovo su za sada pročitane knjige. Hajde, čujemo nešto o toj. Ovo je knjiga Dnevnik jedne skoro pa tinejdžerke. Da pokažem ja, pričaj ti. Gde je devojčica Lota, koja ima 10 godina, sa svojom drugaricom radila razne šašave stvari. Uzimala njene kuniće, to je neke zečeve, ne znam ja koje su to stvorenja. Kunići, ljubavi, nisu kuniće, nego kuniće. Aj, kaže, uzimala... Kuniće? Kaže, uzimala neke. Uzimala su neke kuniće koje njena drugarica ima pritom 200. Kao kućni ljubimci ih ima? Da. Dobro. I čačkala su ih, stvarno su ih volele. A Lotina želja, pošto ona inače svira flautu, njena želja je bila da čuva životinje, da ima kućnog ljubimca i na kraju od njene bake komšinice koja je tamo negde živjela, njen bolesni papagaj, dobila je da ga čuva kad je ona povredila nogu i morala da ide u bolnicu. Kao i njenog malog psića. Jesi tebi ta knjiga svidela? Predivna. I tada ti se svidela? Da. Tebi su se sve knjige u stvari svidele? Da, dobro. Ja volim svaku knjigu. Ništa, onda Ina bi preporučila sve ove knjige. Za početak Isidoro Moon, jel tako, da. Za mlađi uzrast. Pa onda ove jednoroge, jel? Da. I onda kada nauči deca latinicu, onda da. Mogu i ove. Jel ovo interesantno dečacima ili misliš da ne bi bilo? Pa onako. Ali ima neka knjiga koju bi mogla ti da preporučiš recimo dečacima, jer smo baš dosta knjiga preporučile za devojčice. Generalno jesu to teme koje interesuju devojčice. Da li si ti možda čula za neku knjigu ili ti je možda neki drugar rekao neku knjigu koju je pročito? Pa moji drugari realno ni ne čitaju. Dobro. Đole možda? Skoro pa je pročito ono što sam još za prošli rođendan dala. Koje? Moby Dick? Da. Je li mu se dopalo? Nemam pojma. Skoro pa je pročito. Nemam pojma. Ništa mi nije rekao. Dobro. Znači, knjigu preporuku za dečake nemamo. Nismo još našli takvu. Da. Dobro. A za devojčice imamo gomilu. Tako da, ako ste devojčice, ovaj video će vam biti koristan. Pišite nam utiske kad pročitate neku od knjiga. Javite da li su vam se dopale, da li vam se možda neka od ovih knjiga nije dopala. Preporučite i vi nama neku knjigu koju bi Ina mogla da pročita sad za zimski raspust. A mi vas pozdravljamo i ako vam se ovo dopalo, napišite nam u komentarima dopada nam se, pa ćemo Ina i ja, možemo s vremena na vreme, ako im se sviđa, da snimimo ponovo neki video kad pročitaš još nekoliko knjiga. Šta misliš to? Da. Vaši, ajde, čekamo da vidimo vaše reakcije, da li vam se ovo dopada, pa ćemo snimati. Ćao! Hvala, super je bilo!